Idemo mi do Radio Beograda još jednom. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, mi smo jutro pokušali da savjetujemo naše studente šta i čime da se bave, da li je moguće u Srbiji napraviti plan za narednih 4-5 godina, koji fakultet. Da li uopšte praviti plan? Loka i ja smo se složili da je za dečake strašno važno da nađete fakultet na kom ima i koleginice. Stvarno, ako dođete... Ne, i koleginice, i dovoljan broj koleginice. Da, evo, recimo... Jer studiranje onda postaje dosadno. I monotono. Monotono, ako si stalno sa kolegama. To podrazumeva da je stalno igraš futbal, ideš na pivo. Ako s koleginicom možeš u bioskop. Onda, zaključili smo da nije loše ni da se studira pravo, evo tu je Bojan, naš kolega. Samo da kažemo, pre nego što tebi stignu gosti, Bojane, ti si pravnik, ali evo i muzikom se baviš, najavi nam, molim te, koncert, u pitanju je Boris Kovač. I njegov sastav La Campanella, koji sutra svira u Beogradu u 8:30 u ustanovi kulture Palilula, nekadašnjem Narodnom univerzitetu Braće Stamenković. Divna romantična muzika, provereno, gledao sam, devojke počinju da džuskaju negde oko 15. minuta koncerta. I Poljakinje sam gledao kako džuskaju na ovu muziku. Vrlo veselo, tako da ako sutra popodne nemate ništa da radite, možete da upoznate neku koleginicu, danas prvi dan na fakultetu, i kažete ajmo sutra na koncert. Može? Naravno. Tako je. Evo imamo za... Sad ćemo, za studente, evo sad ćemo da otvorimo telefon. Ćao, Maja.